3, 2. Dobro jutro, dobri ljudi, 9.21, dobrodošli u razvlačenje na Red TV-u. Naš drugar Andreja Rančić, ili kako Rančić? Andreja Rančić, izvini. Iva Grgurić i Grgurić. Panda. A sa nama je Filip u ovom trenutku negde na ulicama grada Beograda, da li se smrzava i dalje ili ne. I šta će to da pita ovoga puta praznu stanicu autobusku? Daj da vidimo i čujemo. Halo, Filipe! I zbog manjka ljudi na beogradskim ulicama, ja sam rešio da iznenadim Pandu i Ivu tako što ću im banuti u studio i njih intervjuisati, pošto ne znam šta drugo da radim, bukvalno kao da je korona. Ajmo vamo. Kao mental, ve. Da nema signala. A što mu se gubio ovaj signal? Nema signala, ušao je u podrum. Aha, okej, ništa, nije sporno, sad ćemo da ga dočekamo ovde. Filipe, ti si jedan ozbiljan idiot, ali drago nam je da si ovde sa nama. Ne može bez mene. Da ćeš doći, da vidiš i... E, ćao. E, dobro jutro! Dobro jutro. Evo ovdje imamo ove troje ljudi na stanici, ja ću njih... Jadan ovaj nemen sa Filipom. Ćao, Kalje. Pitati neke stvari. Šta radiš? Da li koristiti društvene mreže? Ko ti je sipao drogu u heroinu? Sedi vamo. Viš, čovjek mi pokvari, brate. Ajde, pusti Nevena da popije kafu. Ćao, Nevena. Na šta ste te pitam? Šta? Ništa. Pazi krane, Nevena, otvali. Pazi, Nevena. Idi, brate, popi. Koliko te gotivi kolega, a Nevena? Popi, fuka. Ajde, u klinu. Idi tamo, popi kaficu, boli te u. Popi, brate. Tu s nama. Nema. Kako si, kralje? Ne treba mi se više. Ne treba ti to. Zaledio sam se. Si upoznao... E, brate, čao, izvini. Ćao, Andrej. Dobro. Šta ima, brate? Brate, napilju, nema žive duše. Majki ti. Ko da je ponedeljak, a? Ma, brate, ja ne znam šta je ovo, majke mi. Cijel grad smo prošli. Pričamo o nekim fotografijama. Sad su me iznervirali ljudi tokom ovog pregleda, priloga koji smo pustili, kako kreativne fotke da napravite i to. Kaže, to nikoga ne zanima, ljude zanimaju selfie i te priče. I golotinja. I golotinja. I jeste činjenica. Evo, viš kako čovjek kaže. O, golotinja, bre, ne nego šta. Nažalost, je to tako. Znači, ne nas sreće. Ne, nije nažalost. Nemoj sad da pričate kao da ste, znači, pričajte kao što ste pričali tokom ovoga. Da ljude zanima selfie varijanta i kako da napraviš to bolji selfie. Ali, čekaj samo sekund. Dolazimo do toga da ti selfie praviš na osnovu svojih karakteristika i toga kako si ti naučila da pozicioniraš svoju facu. Tako da tvoje umeće o selfijima, osim da mu kažeš koji filter koristiš i ovo i ono, može se okači mačku o pere. Ovo su neke kreativne fotke za koje treba da se iscimaš i da napraviš. I ja sam malo pre rekao našem dragom gostu da kada bi ljude zanimali selfiji i sve to, on ne bi imao čime da se bavi. Jer se čovjek bavi modnom fotografijom i ostalim stvarima. Je li tako ili nije tako? Tako. Tako je. Dobro. Ajde sada ispričajte ljudima kako da napraviš što bolje selfie. Molim vas. Iz vaše perspektive, vaše Google-a, svi ste vi, razumeš, više se bavite fotografijom nego ja nema šta da slikam, ružan sam ko pas. Što se tiče selfija, ja nisam nešto upućen. Znaš koji ja program gotivim? Ti možda znaš. Koji? Ovo je Huji, brate. Kao retro. Aha, filtere neki. Pa vidiš, evo. Bacati kao film. Sad slikam ovako i, brate, slika bude... Vidiš kao... Da. Malo retro, evo. Ja to gotim, ali sad nešto pretirano da se ja cijemo oko selfija, ne. Iskreno. Pa dobro, to je više... Možda više... Ali ja volim da slikam tako s tom aplikacijom i prirodu i neku naš. Sad sam slikao Poleslava centar kakav je bio danas tebe. Pogledaj ovo, brate. Molim te, pokažem kakav je Sava centar bio danas. Pošto se verovatno razlikuje. Mijenja se, da, od juče. Sava centra juče. Juče je možda bio Strava centar, danas je samo Sava centar. Ne, sad ti. Da, ovo je kao osvetljeni film. Da, kao ono... Ajde, pogledamo neke fotografije iz kategorije When You See It. Ili ti, kad budete videli, to je negde tamo pred kraj, pred sam kraj košuljice. O čemu se radi? One fotke koje na prvi pogled deluju totalno normalno i to, ali kad se malo zagledaš, vidiš nešto... Evo viš, jedna sasvim normalna fotka, je li tako? Tako je, učionica, kako se ovo zove... Amfiteatar. Amfiteatar, to. E, a onda ovdje kad ovako vidiš psa koji bleji, nijotkuda, i to. Da ga ni ne vidimo, a? Ovako ga ni ne vidiš, da. Možemo dalje. Pogledamo narednu fotku, molim vas. Ja ću da ovo približim našim divnim ljudima, da bace oko. Evo, jedna također sasvim normalna fotografija nekih klinaca u školi. Razumeš,
džaka itd. Džaka. A onda u nekom trenutku vidiš da ovo je, vratite na malo bre. Kad vidiš, ne radi nam sad ovo čudo. Ja, ugasilo se. Sam moguće da sam ugasio ovo? Moguće. Kako spali ovo čudo? Upali ovo? Pa da bi se izvukao kabel. Nisam izvukao kabel. Možda si ga previše pogurao si ga možda previše. Možda sam ga pogurao. Dakle, detence drži ovaj prsiće. Srednjak je, brate. Tako je, drži ovaj, pokazuje svom nastavniku. Ne. Odlično, priča. Malo imamo tehničke probleme, ali ne sekirajte se, to ćemo mi odmah sada da rješimo. Mi problemi u glavi, nemojte ništa da brinete za ove tehničke probleme, to je najmanja frka koju mi imamo. Je li tako, brate moj? Znači... Ovo treba da se... Navesti taj protlik tebe. Možemo da pričamo o buketu čeće. Da možemo, da gledamo fotku, bre. Možemo, ali ne smijemo o... Nećemo... Da, nego, na primjer, ako nešto hoćemo da... Razumiješ, to možemo. Šta, izvini? Pa nešto sam, evo, baš sad kada pričamo o tome, nešto sam pitala profesionalca ako hoću nešto da uslikam, a da nisam ja, nego neki predmet, kako bi to bilo najbolje da uslikam? Onda, upijasim, molim te. Pa ću vam da kažem šta si ne. To. Ne. Pa dobro, ako već je neki nakid da slika na ruci, da onda može nešto da radi s rukom, da kao ima neku interakciju, da drži nešto. Sad pominjali smo neko cveće ili... Tako šta je. God. Sud neki. Sud, recimo pere sudove, kao ima dobar nakit na prosti sebi. Prosti reveši kao opa. Da. Ne, dosta je drugačije išla priča malo pre dok... Jesi dobro, Iva? Da. Mislim, pošto je došao Filip, odjednom si nešto si se... Restartovala. Šta? Restartovala si. Joj, ja imam te ne loži. Slobodno pričaj sada. Normalni smo potpuno. Šta je znači? Ivo, je li ima toga da se neko uslika sa nekim poklonom koji nije dobio? Da bi to izgledalo dobro. Vjeru mi da ima. I to sam... Šta si uradio tebi? Šta bi ima? Ništa. Sledila si. E, ajmo, molim vas, prekini ti da ložiš. Od kad je došao Filip, jesi primetio? E, ajde, ne ložite. Molim te reci, nisam ja. Daj, ajde, ne ložite se. E, tako je, od kad je ušao Filip, molim te, daj da vidiš. Od kad je ušao Filip, samo je ovo uradila ovako. Da, fotke, da. Vidi, pogledaj kako sedi. Književno sedi, kralju. Pa ima na ramenice, vidiš. Šta ima? Ne, nego zato što se on tu privukao meni i onda ja sam morala skroz da dođem vama. Bukvalno nije do njega. Tu sedela kad sam došao, jel? Ništa, ajde, uglavnom da objasnim dečku da ima ljudi koji čak znam i za par žena koje se fotkaju, tako da, na primjer, odu u šoping. Evo, sad ću ti kažem. Odu u šoping i kupe, na primjer, jednu stvar u nekom brendiranom... Victoria's Secret. Evo, bubam. Brendiranom nekom. Ali one ponesu u koferu još 3-4 vrećice koje spakiraju u kofer, izvade van iz kofera, postave na onaj uređen fini krevet u hotelu, napune grudnjakom gačice, to izgleda kao da je puno, 3-4 vrećice i tu jednu koju su kupili. I onda se usti. Ja sam čuo da neki tip prodavao brendirane kese da je štampao i da devojke kupe da se uslikaju kao u shoppingu. Da, evo, na primjer, imaš tu opciju da te kese sačuvaju i onda tako nešto radi. Onda nose krompir u njima i kao slikaju. I onako, zamisli, onako pogledaš fotku na Instagram i kao, ja, pogledaj kakav fotka, a znaš da je fejku, da su, mislim, kužiš? Da. Ima toga i nažalost ima toga često. A koja je pora s ovim cvećem? Mislim, vidim sad ima i ovih kutija i onih raznih. I čini mi se da se takmiče ko je dobio više onih cvetova. Ima neku fotku s nekim cvećem, brat, je na Instagramu. Pokažiš čoveku? Pa i pokazala sam. Ne, ali je li to kao... Zato pitaš. Mislim, valjda kao glupo ko je neko dobio jednu ružu. Ne slikao niko jednu, nego samo ovako... Da, mora bude 1001. Pa kao bogato. Pita je ko je kupio to cveće. Važnije od jedne. Kapiraš? Mislim, ja... Šta ja znam? Mislim da ti ugaš... A nije, aha, samo iz ovog... Ne, nego sam stavila onaj private. Da, ne možeš da ti gledaš. Da ne možeš da gledaš. Jel to je da forata? Iskusno. E, sve imaš u vezi telefon. Vrhunska priča. Kaži mi za to cveće, šta je zašao? Šta je zašao za cveće? Ko je to poslao? Ko je poslao to cveće, ajde? Nije niko poslao, kupila sama zbog fotke. Sad ću ovaj ko priča malo prije. Sama si kupila cveće? Pa da, pa to smo već razglabali. Za Valentinovu kupila sama sebi buket. Sama sebi se iznenadila. Sama sebi iznenadila buketom i samo zbog fotke. Pre sekund priča o fake kesama, znaš kao. Nema veze. Zavis ti to neku... Ali vidi, ima logike. Ja možem ubiti s ovim ljudima ovdje. Ne može niko da... Gasi ovo, čupaj kablo, vidim kući, bre, brate. Čekaj bre, pa ne može... Ma nemoj ti... Joj, vruće mi je sada. Evo, sad moram da se skrenem. Ne može niko da je voli dok ne voli samo sebe. Tako je, treba da je voli. Gledaj mi, zoomiraj to što kadriraj Ivu, nema frke.
pusti, ima još fotki ovih Venue Seat, daj da vidimo to, znači malo da se nasmijemo, evo još jedna učionica, sasvim obično, za sada, probajte da nađete koza, šta je. Koza, ovca, šta je ono? Šta? Koza, ja. Bravo Filipe, ovce, 4 poena, ovca, nebitno, koza, ovca, ali ko malo. Zna razliku, taj nije normalan. Idemo dalje, odmah sljedeća slika na ekran, hvala, divni ste, da vidimo kako to izgleda, jedan maskebol, sasvim običan, za sada ne deluje ništa sumnjivo, međutim, kad se malo bolje zagledate u ovu fotografiju, vidite da se lik žbunio. Znači, žbunjen je totalno. Maskirni lik. Tako je, maskirni lik, brate moj dobri. Sniperist. Normalno, brate. To je onaj o kome treba da se zabrinete. Kakav burage. Može dalje, jedna srećna porodica, jel tako? Tako ali je. Ali se sjede na neko. Troje dece, četvoro, mama, tata. Sijemski blizanc. Ja, oni sjede na nekom, ali moguće ovo. Pa, ne znam da li sede, ali da, definitivno se neko nalazi ispod ovog kauča. Jao, zamisli. Može, naredna fotka, priroda je u pitanju, jedna sasvim obična fotka prirode. Evo, ako možete ovdje da nađete. Šta si vidio? Žirafa. Žirafu, da. Vidi stvarno. Ja, rec. Žirafa kako se uštekalo zdravo. Ovako se fotka, brate moj. Iskusno. Da li se žirafa uštekala ili je ovaj batica našao način da je to, zna. Možemo dalje. Jedna fotka iz novina, totalno obična takođe. Jel ovdje provaljujete šta je frka? Ne. Ruka, matori na ramenu i dole. Šopirali su, da. Ja, to se dešava. To je šiva, a to se sada masovno dešava i na Instagramu s ovim. To je Liquify u Photoshopu. Imaš ti u aplikaciji ono za sužavanje, povećavanje? Ima ja. Ma ona, bre, šta će tebi? Pa kažem za nju, bre. A ne znaš da nema. Ali to ima sad, znaš one fore kada skupljaju pa ono se iskrivi sve nešto pa ih provale i to. Zgrade se iskriva. Da, iskrivi se ograda zgrade i to ono, recimo neko sužava struk i to pa ne uradi dobro i onda tako ostane. Kao što ovom dečku ostala još jedna ruka više. Još jedna ruka više, normalno. I poslednja fotkica, da vidite, odmah smo prešli na rešenje. Dva gospodina i jedno detence, a tamo pozadi čovjek čoveka drži za dupence. Jao, je moguće. Hvala, divni ste režio, ljubimo vas u oči, gasi ovo. Koliko imamo vremena do kraja, molim vas, recite mi. Da vidimo šta ćemo. Šta? 10 minuta. 11 minuta, 12 minuta. Koliko minuta? Izbaci telefon na ekrana, ko će neko da pozove da se izgramo. Igramo igre memorije. Da, ove igre memorije, da ne bi neko polomio nogu sad. Znači, toliko sam se iznervirao danas da je to nevjerovatno. 011-306-3466 ili 306-3466. Odmah pozovite ovaj jebro da vas uključimo i da odigrate igru Memorije s nama. Brate, daj da vidimo o fotkama šta još možemo da saznamo. Kako ja kao duduk da uzmem svoj telefon, napravim neku fotku i da to bude top fotka, brate. Pa, moraš da vežbaš. Mislim, realno sve praksa, sad ozbiljno. Znači, da bi nešto bilo dobro ili može da... Znači, zato su žene bolje u fotografiji nego muškarci. Pa više vremena provode, baveći se time, provaljujući... Mi kao da smo više vizualni tip i onda mi se već vidimo gdje bi bilo super da stanemo, kako bi izgledali mi dobro, razumiješ? Vi ne možete dvije stvari raditi odjednom, to je znanstveno dokazano, ali mislim da smo mi ipak tu malo više talentirane. Ja mislim da muškarci to ne interesuje. Ja mislim da muškarci to ne interesuje, da. I nekako nas manje zanima naš izgled. I to što kažeš. Pa to je, ja mislim, jedna jedina stvar. Da, jer zapravo muškarci jesu vizualni, zato žene i prave te fotke. Tako da, u stvari, možda je to i kontra. Šarena laža, misliš? Šarena laža? Da. Ali da, generalno muškarce ne zanima previše. Šta ti misliš o tome koliko je zapravo sada, bez zezanja, opasno to što postoje neki uzori nekim mlađim generacijama i mladim devojkama koji zadaju nerealne standarde lepote koji nigde nisu zapravo prihvaćeni i jednostavno se propagira to da u svakom trenutku izgledaš lepo, da nađeš ugao, da budeš top, da imaš mnogo lajkova. Koliko klinki pada u depresiju zato što nema dovoljan broj lajkova itd. Što se to propagira i dalje? To je odlično pitanje i propagira se prosto zato što to prodaje. To je tržište i to je kao... Mora tako. To funkcioniše i to vozi, a da je dobro, ja lično mislim da nije. I gde će dovesti, vidjet ćemo. A čak znam još informaciju pred dosta godina, da su u francuskim tinejdžerskim časopisima zabranili retuširanje potpuno. Jer se klinci kompleksiraju kao vidi ovaj na savršenu kožu, nema bubuljicu, to i onda ono kao... Se otišlo u... Sirove fotke su morale da izlaze u francuskim tinejdžerskim časopisima. Ko je, mislim, to započeo među prvima? Ona Kim, ona Kardashian.
Meni je to katastrofa, te bro. Ono je kao struk i buljezgara. Ja kad joj vidim struk i ono ispod struka, meni to isto katastrofa. Vidi koliko god da je operisana ili šta je već, mislim da ne može da izgleda tako u prirodi. Nema šansa. Ma, te bro, mi je to bolesno, poremećen. Mislim da i ovi današnji filteri su zapravo nabili komplekse mladeži. Jer ti kad se vidiš na tom filtru, ti sebi izgledaš super, ali kad mahneš filtr i kad se pogledaš, izgledaš totalno drugačije. I onda ja vidim na filtru mi manji nos. Moram da smanjim nos. I onda se ljudi navuku prosto na filtre. Jer kao kako sad, do sad su ti slike bile ovakve, sad imaš sirovu sliku. I onda i neko ko se možda slikao to, kao onda ne prolaze mu slike tako dobro. I onda kao ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se i onda mislim da to sve postaje dosta loše. I recimo, nama se dešavalo, mislim, uglavnom pravimo castinge, ali dešavalo se nekad da bukiramo nekog za snimanje preko slika i onda recimo dođe devojka, ne možeš da prepoznaš. I dođe komšija. Ne, mislim, nekad stvarno ono, ne provale ljudi da je to tako. Deco, ne živite u filteru, ljubi vas Čika Panda, ajde da čujemo ko je sa nama na vezi, neko je pozvao 011-306-3466, igraće igru Memorije zajedno sa nama. Dobro jutro. Uvaženi gospodine ili gospođo, gledaoče ili gledamajko, Milivoje iz Kruševca. 9 sati 37 minuta. Ko je s nama? Milivoje iz Kruševca. Milivoje. Gde si Milivoje? Ajmo Milivoje! Gde si Milivoje, bre? To je legenda Kruševca, bukvalno. Kako si Milivoje? Pa dobro, eto, penzionarski. Kad si ustao, ljubite, brat? Aj. Molim, gospodine. Kad si ustao, kralju? O, ustajem u 7 sati. U 7? Ja sam pre tebe. Svaka čast. Molim. Da, Milivoje. Kako ti je memorija, Milivoje? Da. Pa ne, pa se da vidimo. Milivoje, me, da. Znaš ti šta je nagrada za igru memorije? Molim. Da li znaš šta je nagrada za igru memorije? Pa telefon, ja mislim. Nije telefon. Nije. Telefon je u petak. Telefon u petak. Ako budeš pratio svaku emisiju pomno i znao šta se događa itd. itd. Za igru memorije ti je nagrada odlazak u hedonist, spa, apartmane, ono, džakuzi i to. Ne znam koliko si ti raspoložen. U, ne, to nije za mene, panja. Što, malo brezno? To je kao banja, to je banja. Se bačkaju? Pa ne. Ovaj bolje, ovaj, kad bude telefon. Ajde onda u petak kad bude telefon. U petak da zovem, a? U petak, ljubite, brat tvoj. Ti zovi, ne moraš ni da se prijavljaš na Instagramu, Milivoje. Dobro. Ajmo, Milivoje! Ajmo, Milivoje! Ajmo, Milivoje! Onda u petak. Ljubimo onda te petak, puno, onda se u petak čujemo s tobom. Hvala ti, divan si čovjek. Hvala. Ćao. Ćao, Milivoje. Uzdravlje. Eto, što... znači, ode, Milivoje. Pa nema, tačno sam, znaš, sad nemo, kao, povedeš lepšu ili jaču polovinu, malo, na, ono, Milivoje u džakuziju. Vjerojatno bi dobio ovo, da. Brbuće, ja ne bi znao da li dimpra ili ono, mehur tamo pušten. Dobro. Andrija, brate, divan si čovjek. Če da imamo koliko imamo vremena, da li možemo da pustimo ljudima još možda eventualno da pogledaju ovo čudo od... Pregled noće. Ne, hvala. Ko se pobio? Da li imamo možda još neki od ovih da pogledamo eventualno ako nešto nismo pustili, sad gledam ideje za fotkanje itd. itd. A, imamo još nekoga na vezi. Halo, ajde, halo. Da čujemo. Halo. Ko je s nama? Ja sam. Ti si? Gde si, bre? To! Jao, pa čao! Jesi ti? Ko je? Šta ima, jesmo normalni? Ko je? Neko na kasi što radi u prodavnici. Tut, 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 tut. Da, bilo neko da. Dobro. Da. Nemojmo više, dobro je. Hvala. Drugi put ćemo probati. Neka ostane nagrada za sutra, djeca, ako već nema nikog, imamo još troje, četvoro, da, ovaj, troje, tri, četiri minuta da završimo ovo. Brate, ništa nam nisi rekao, ni za koga si radio, ko ti je najgotivniji, najbitniji klijent u životu. Samo to ne sam rekao. Koliko para ti mene da napraviš da ja izgledam top na slikama, brate? Nisu pare u pitanju. Nisu mogu, pare u pitanju. Mogu te napraviti. A, mogu da izgledam, da imam ja neke fotke dobre, brate. Šta treba on napraviti da fotka bude dobra? Ne mogu, ja ću da ga sredim posle u Photoshop. Mogu da ti napravim trbušnjake, možda što ćeš. Ajde, zajeba. Ozbiljno. Trbušnjake? Brate, mogu silikone ti uradim ako ćeš. A možda mi napraviš da mi vire pare iz džepa? To lagano. Pošto ja sam čuo da to ljudi vole. Mislim, to rešamo, baš to ti je bitno. To baš kao. Tu si lagan. Tu si lagan, dobro. Ništa, brate. Kako da te kontaktiraju ljudi da te nađu, ali rekao si da ne radiš ove individualne varijante? Ja ne radim. Ne radiš bukove i to?
Pa neko... ne, radim sa modelima, radim ovo sa klijentima, ali ne radim to kao neko me pozove. Dobre, brate, sa privatnim sad, licima. Sad neko dođe i kaže, evo ti mnogo para, hoću ti da me fotkaš, znam da si ti dobar fotograf, vidio sam te u razvlačenju kod Ive, Filipa i Pande, hoću baš ti da me fotkaš i kaže koliko para, ne pitam za cenu, ništa nije skupo, kad kraj sebe imam pravo fotografa. Pravo ženu ili fotografa. Razumeš? Liriks. Koliko, daj to odmah, kontakt, kako da te nađu, da. Instagram, profil, nešto. Pa ima, moje ime i prezime je Andrija Rančić, naći ćete. Andrija Rančić, naći ćete. U današnje vreme zezanje. Svakog možda naći. Dobro. Imamo jedan klip, ajde pogledamo te ikonik fotografija koje imamo ovaj, vremena, da, molim vas to. Da pustimo to. Čusti ne znam neki koliko imate retro beogradski. Ne, nismo imali retro, da, nisu ovo retro beogradske, ovo su retro generalno. Da, da, da. Neke fotke, ove, sad ćeš ti reći da možda ovo nikoga ne zanima, ali to će biti baš bez veze obzirom... Da, da vidimo. Da, ajde da pogledamo. Da, možda bi ovo bila Aurora Borealis. E, pa ovo je malo bolje od ovih prethodnih. A, je malo bolje, vrati. A, bolje. Ja bih voleo da si tvorac neki od ovih fotografija. Pa bih, vidi, čak jer... ne, neke vrede mnogo. Da. Bilo je ovdje par ono, nekih koji su muzejski primjerci koje onako i vrede. Tako da bih voleo. A ovo, mislim, ovo su stvarno profesionalne neke ikonične fotografije, mada iz potpuno različitih kategorija, onako random. Vrate, onaj lik što pada sa blizakinje. Da, da, tu su neke, ima reporterskih, ima ratnih, ima modnih, ona Newtonova, ima... Beatlesa ima. Mislim da su da li Gary Vaynergrand ili neko od ovih njujorških iz 70-ih i to su stvarno neke ikonične fotografije i sad svaka ima svoju težinu, svoj značaj, ali oni prethodni prilizu su bili ono dok oni ljudi amateri koji smišljaju neke fore i to je njima zanimljivo i to je u domenu fotoamaterizma. Dragi naši dokoni ljudi amateri, ako imate aparat, mislim, bolje jurite da nađete neku smisao u svemu tome, fotkajte ne samo da biste lepše izgledali na Instagramu, već tako da možda je. Iskažete neki svoj stav ili neko svoje viđenje ovog sveta, pošto bukvalno svako može da uzme i ovako da napravi selfie, samo sve zavisi od toga koliko dugo vežbate i kakva će vam fotka biti na osnovu toga. Mi se pozdravljamo u ovom trenutku, hvala ti, brate. Hvala puno. Ovo je bilo još jedno razvlačenje na Red TV-u, sutra se vidimo i čujemo sa vama od 7 ujutru. Pozdravljaju vas Filip, Iva i Panda. Bog vas pomilovao. Ljubi vas, brat. Ćao, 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 ćao.